Privredna komora Srbije organizovala je izbor srpskih predstavnika za najveće svetsko takmičenje zelenih poslovnih ideja Climate Launchpad. Šta su to zelene poslovne ideje i koji kriterijumi su primenjeni pri odabiru srpskih finalista i pobednika, saznaćemo od organizatora i članova žirija, dok će nam sami pobednici predstaviti svoje zelene poslovne ideje i otkriti šta očekuju od velikog svetskog finala koje će se održati u Edinburgu početkom novembra. Znači zelene poslovne ideje? To zelene poslovne ideje obuhvataju jedan vrlo širok spektar svih onih dobrih ideja koje mogu biti pretvorene u biznis i plasirane na tržište. Kada kažemo zelene, mislimo na sve ono što će na neki način doprineti i ublažavanju klimatskih promjena, i smanjenju zagađenja životne sredine, i povećanju energetske efikasnosti, i na kraju, ali ne najmanje važno, unapređenje svesti svakog pojedinca o tome koliko on utiče na život sredinu i klimatske promene i šta može lično učiniti da doprinese ublažavanju klimatskih promena. Mi u Privrednoj komori Srbije posebno smo ponosni na program Climate Launchpad, koji upravo pomaže da se te zelene biznis ideje pretoče u jednog dana uspešne biznise. Naši učesnici programa Climate Launchpad prolaze više različitih, vrlo složenih treninga i obuka i na kraju dobijaju mogućnost da svoje ideje razviju i prezentuju pred potencijalnim investitorima, potencijalnim partnerima ili u ostalom kupcima njihovih usluga ili proizvoda. Danas smo ovde u konkurenciji svih onih ideja koje su se prijavile na takmičenju Climate Launchpad u okviru Srbije i izabrali tri najbolje koje će učestvovati na velikom svetskom finalu 1. i 2. novembra ove godine u Edinburgu u Škotskoj. Tamo će se takmičiti do duše u mnogo većoj i jačoj konkurenciji sa još prilike 50-ak zemalja sa po tri najbolja takmičara i prezentovati to pred brojnim međunarodnim, vrlo respektabilnim žirijem i brojnom publikom. Očekujemo da će biti ukupno oko 500 posetilaca, među kojima na prvom mestu brojni potencijalni investitori, takođe ljudi sa dobrim idejama i mladi preduzetnici i start-upovi. Osim prilike da učestvuju na finalu ovog najvećeg svetskog takmičenja zelenih poslovnih ideja, a šta još očekuje pobednike domaćeg takmičenja? Pobednike domaćeg takmičenja očekuje mogućnost da se povežu sa istomišljenicima, da se međusobno podrže, da razviju svoje poslovne ideje, da nauče sve ono što je potrebno mladim ljudima da bi jednog dana taj biznis preživeo. Nije samo, da kažem, stvari izaći na tržište, stvari opstati na tržištu. Ono što mladim ljudima nedostaje, to je iskustvo, poznavanje tržišta. Tu smo mi iz Privredne komore da pomognemo, da im olakšamo sve one prepreke i izazove na koje će razvoj jednog biznisa naići, što u Srbiji, što nakon što taj biznis pređe granice Srbije i, da kažem, plasira se na nekom međunarodnom tržištu. Da li ste zadovoljni ovogodišnjim zelenim poslovnim idejama? Vrlo smo zadovoljni, ponosni smo na sve takmičare, a posebno smo naravno ponosni na najbolja tri koji će putovati u Edinburg. Takođe, ono što bismo smatrali, da kažem, uspehom je da sledeće godine imamo mnogo veći broj prijavljenih. Da sledeće godine vidimo da je Climate Launchpad takmičenje doprlo do mnogo šire publike i da mnogo više mladih ljudi razmišlja o tome da jednog dana svoju ideju kandiduje na našem takmičenju i da od nje jednog dana ima izvor prihoda. Bili ste član žirija, je li bilo teško?
Jeste, dosta dobrih ideja, dosta ideja sa razvijenim poslovnim planom i ono što je najvažnije, što smo pokušali da dobijemo ovde ideje koje imaju pozitivan uticaj na klimatske promene, pozitivan uticaj na uštedu energije, na efikasnost korišćenja resursa. Tako da dobili smo dosta interesantnih projekata i trudili smo se da se upravo fokusiramo na one koji imaju najveći potencijal za tržište i naravno oni koji najviše mogu da doprinesu nazad kroz efikasnu uštedu zelene energije i tome slično. Da li ste imali konkretne kriterijume kojima ste se vodili pri odabiru tri najbolja? Da, apsolutno. Sve kompanije, odnosno svi projekti su bili ocenjeni na osnovu istih kriterijuma. To su bile inovativnost tehnologije, poslovni plan, potencijal za rast, socijalni i klimatski impakt, da iskoristim tu reč, i tim ljudi koji predstavljaju, što je od izuzetne važnosti, jer to su ljudi koji treba da iznesu ceo projekat i naravno kvalitet njihove prezentacije ovde danas. A šta je prevagnulo između prvog i trećeg? Zaista ne mnogo, mislim da je to u ovom slučaju bio poslovni model i mogućnost za komercijalizaciju i činjenica da je projekat u dosta, da tako kažem, zrelijoj fazi u odnosu na druge, ali zaista između prve tri projekta bile veoma mala razlika i ne samo između ta tri, bile dosta blizu što se tiče samih ocena između trećeg, četvrtog i petog mesta, zaista dobri projekti. Da li mislite da naši timovi imaju šanse za dobar plasman u Edinburgu? Pa nadam se da imaju, stvarno poželio bih im svaki uspeh. Ideje su u početnoj fazi, kada kažem u početnoj fazi, mislimo da još uvek nisu blizu samog izlaska na tržište i za sve timove koji su danas predstavili mnogo, mnogo rada, naročito u cilju postizanja profita i prihoda na tržištu. Čestitke Aleksandre, pobednička zelena poslovna ideja. Molimo vas da nam otkrijete detalje svoje ideje. Pa u suštini radi se o modernizaciji postojećih liftova ili o nadogradnji na nove liftove, znači koji će značajno smanjiti potrošnju električne energije. Radi se o hidrauličkom sistemu za vraćanje kinetičke energije od samog lifta, znači korišćenje viška gravitacione energije koje skladištimo i kasnije upotrebljavamo da bi uštedili energiju. Početkom novembra idete u Edinburg na veliko svetsko finale. Šta očekujete? Šta bi moglo da očekujem? Plasman, naravno, ali više od toga očekujem mogućnost za razgovor sa mogućim investitorima. Naravno, očekujem dobar provod i puno networkinga. U slučaju da pobedite u Edinburgu, dobili biste ček na 10.000 evra. Kako biste u tom slučaju uložili novac u svoju ideju? Pa u svakom slučaju ne manjkaju nam ideje kako bi taj novac mogao biti uložen i potrošen, pre svega na izradu valjanog prototipa, znači proof of concept i dalje sve što je potrebno da prodremo do našeg potencijalnih, znači, saradnika i potencijalnih partnera. Osim prilike da učestvujete na velikom finalu u Edinburgu, šta za vas znači današnja pobeda? Pa prosto znači da je ideja koju smo kolega i ja imali dobra i da je izvodljiva i pre svega znači da možemo zaista nešto učinimo kada razgovaramo o zaštiti životne sredine, o klimatskim promenama, da naša ideja može zaista nešto da učini po tom pitanju. Čestitke, Nataša, drugo mesto na domaćem izboru za veliko takmičenje zelenih poslovnih ideja. Je li očekivano?
Pa šta znam, s obzirom da ja znam sve timove od ranije, mi smo imali i coaching pre toga, 2 meseca se poznajemo, stvarno su svi bili sjajni i mislim da su sve ideje zapravo jako dobre. Ja imam takmičarski duh, pa negde uvijek želim da pobedim, tako da ono, očekivanja su bila velika, ali stvarno mislim da su svi timovi bili sjajni. Eto, to je stvarno moje iskreno mišljenje. O čemu je vaš projekat? Green Energies pravi pametne generatore za teretane, odnosno za sportske komplekse, gde kinetičku energiju pretvara u struju ili u neki drugi oblik energije koji se može koristiti u tim istim kompleksima. Kako to doprinosi očuvanju životne sredine? Na taj način mi proizvodimo zapravo čistu energiju, dakle ne uzimamo struju iz mreže, već proizvodimo čistu energiju, smanjujemo otprilike potrošnju energije za oko 20% u teretanama i samim tim utičemo na emisiju CO2 kako u svetu, tako i u Srbiji. Početkom novembra putujete u Edinburg na veliko svetsko finale. Šta očekujete? Pa očekujemo da prođemo polufinale. To je stvarno ono prvi korak i mislim da sva tri tima koje su prošle imamo ogroman potencijal da to uradimo i onda se pokažemo da smo najbolji i da postoje stvarno timovi u Srbiji koji vrede i koji mogu da na svetskom nivou prezentuju, odnosno da naprave proizvod koji je kvalitetan. U slučaju pobede, kako biste uložili novac? Pa novac svakako će ići u proizvodnju, zato što smo mi deo istraživanja odradili, znamo da je naš proizvod relevantan, imamo i prototip, tako da uložit ćemo u dalju proizvodnju, marketing i ono, krećemo u London kao naš beachhead market. Nebojša, čestitke, 3. mesto na domaćem takmičenju zelenih poslovnih ideja. Otkrite nam svoju ideju. Hvala vam. Naša ideja je vezana za ove račune bez papira, znači digitalizacija računa koji svaki dan dobijamo i koja generiše jako mnogo otpada koji je nereciklibilan. Većina računa koje dobijamo traje manje od 2 sekunde, jednostavno ih ili vratimo ili bacimo u đubre. I mi mislimo da bi mogli da uštedimo jako mnogo i novaca, a i klimatskih emisije ovih štetnih gasova, izbacivajući te račune i praveći ih digitalnim. Putujete u Edinburg početkom novembra, šta očekujete od velikog svetskog takmičenja? Pa nadamo se da ćemo da pobedimo i da ako ništa drugo, bar dostojno reprezentujemo našu zemlju i naš projekat. Radujemo se tome i mislimo da svaki projekat koji ovde učestvuje ima vrlo male nijanse su odlučivale, tako da pripremit ćemo se najbolje i nadamo se pobedi. U slučaju pobede dobili biste ček na 10.000 evra, kako biste uložili taj novac? Pa naravno u razvoj ideje, a mislim da i dalje mi to malo daleko izgleda, tako da mi smo trenutno u početnoj fazi, tako da nam treba dosta i para i vremena da bi tu ideju razvili, tako da bi nam to bila jako značajna mogućnost da zapravo započnemo ovo i da pretvorimo ga u biznis.